U okviru manifestacije Put duhovnosti u Centru za kulturu i obrazovanje Rakovica, 17. septembra otvorena je izložba ikona Sve što diše neka hvali Gospoda, diplomiranih slikara Visoke škole Akademije Srpske pravoslavne crkve za umetnost i konservaciju Aleksandre Arsenijević, Obrenije Kecman i Ivane Bambić. Izložbu je otvorio njegovo preosveštenstvo, episkop Moravički gospodin Tihon, vikar njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija. Prenosim vam dobre želje i podršku njegove svetosti našeg dragog patrijarha gospodina Porfirija i da prenesem radost mnogih koji se raduju kada drugi rade nešto u slavu Božiju. A ove umetnice koje večeras izlažu, izlažu radove koje veličaju Boga, koji proslavljaju njegovu dobrotu i njegov domostroj spasenja. I u ovo vreme koje je teško, dobro je da postoje ljudi koji rade u slavu Božiju i koji znaju da rade u slavu Božiju. Znači, gdje nemamo nedoumice da je to taj posao dobar i da je blagosloven. Profesorka Visoke škole Akademije Srpske pravoslavne crkve za umetnost i konservaciju, docent magistar Bisenija Tereščenko, naglasila je da je ova izložba jedan zaokruženi ciklus učenja i vežbe i dodala. Evo, meni je čast i zadovoljstvo da neke moje studente koji su me dočekali pre 3,5 godine kad sam počela da predajem, prvi moji studenti, da sada doživim da ih nekako u stanju gde su dokazano vladali slikarskom tehnikom, jer iz ovih ikonopisa, iz ovih radova su pre svega one i njihov trud, ali tu ćete videti i naslutiti i mnoge profesore, velike profesionalce koji su dali težinu ovim radovima i, da kažemo, neki legitimitet i njima jedno dobro temeljno obrazovanje da sada ono što iz njihovih četkica bude nastajalo, bude da obogati našu kulturnu scenu i dalje. Na otvaranju izložbe nastupila je vokalni solista i kant-autor Ljiljana Popović, koja je otpevala tropar Bogorodici kao i svoju autorsku kompoziciju Presveta Bogorodice spasi nas uz klavirsku pratnju Ive Dragojević. Kad vihori gladni počnu da nose te kad greh potamni oči tvoje, čak i da srce kamen postane. Ne, ni tad ne boj se i dušo moja, pokaj se i njoj pomoli se. Presveta Bogorodice spasi nas, Presveta Bogorodice spasi nas, Presveta Bogorodice spasi nas. O ljubavi prema crkvenoj umetnosti i svojim počecima u ikonopisanju za televiziju Hram govorile su autorke. Akademija pruža dosta mogućnosti mladim studentima u zavisnosti koliko su tehnički spremni, koliko su uporni i koliko imaju motiva da rade. To se vidi po našim radovima ovim trenutno koje smo uradili i njihova zrelost se vidi u našim radovima, naravno uz pomoć trenutnog profesora.
Dodala bih još to da otprilike, kako da kažemo, imamo s jedne strane odlične profesore koji nam teološki prenose znanje i profesore koji nam tehniku savršeno prenose i imamo profesore koji nam daju neku vrstu slobode. Tako da ta neka kombinacija dovodi do dobrih rezultata. Pa ja sam otprilike i kao mala voljela da crtam, međutim nisam bila nešto vična tome da se baš bavim profesionalno time, međutim prosto dolazi do neke, kako da kažemo, promisla Božijeg, gde ja shvatam negde pre 7 godina i više da bi voljela da se bavim baš upravo ikonom i ikonopisom ili freskom ili mozaikom, sve jedno mi je bilo. I onda polako počinjem da upisujem kurs da bih videla, čisto da vidim gde sam i šta sam, kod profesora Alekseja Đermanovića, a kasnije i upisujem akademiju u sticajem okolnosti. I eto da me tu gde sam. I kako da kažem, stvarno neka vrsta Božje promisli, s obzirom da sam ja Svetog Savu slikala i 90-ih, kako da kažem, kada niko to nije ni radio, to je meni nešto, imam taj, u stvari nemam više taj rad, sećam se tog momenta kada sam naslikala neku, uveče i stvarno sam imala tu neku želju i i toga sam se posle kasnije i setila tokom studija i bilo mi je onako drago, u stvari to mi je, kako da kažem, došlo kao neka vrsta potvrde moje neke verovatno podsvesne želje da ipak je ovo čime bi se bavila u životu. Ja se ikonopisom bavim već, mogu da kažem, deceniju. U početku je to bilo malo sramežljivo. Postepeno sam ulazila u ovaj nebeski svet i prve korake sam napravila kod sad već pokojnog profesora Jugoslava Cokoljića. On mi je pokazao kako se voli i živi za ovu umetnost, a možda najviše od svega je uspeo da prenese i da pokaže kako se ostvaruje živi kontakt sa svetiteljima, taj odnos. On je stalno nama pričao, govorite sa vašim likovima, dobit ćete odgovor. Tako da to su neki rani počeci. Kasnije na akademiji su prepoznali talenat i volju profesori i produbili te naše veštine i znanja. Jer ja mislim da je to neprekidni proces, prosto stalno treba istraživati i sebe i materiju. U ikonopisu postoje kanoni kojih čovjek mora da se drži, ali pored toga svako od nas unosi neka svoja osjećanja, one najtananije, fine emocije, tako da ikona odiše u stvari ljubavlju i preliva se na one koji stoje ispred nje i poziva na molitvu i neko sjedinjenje. Ja, recimo, kad treba da dam nekome ikonu, budem jako uzbuđena, onako, galepterići mi se u stomaku jave i onda gledam prosto, ako vidim u oku suzu ili iskru ili sjaj, prosto znam da je ta veza ostvarena i da sam uspela, eto, na taj način, bar da približim. I htela sam, eto, hvala Gospodu što nas čuva i uči radosti. To se tiče crkvene umetnosti, ja sam nekako oduvek vezana za religiju i 96. sam upisala Bogoslovski fakultet i tada sam se, da kažem, na neki način bliže upoznala sa teologijom, sa mnogim crkvenim ljudima i nekako prosto me to uvuklo. Dugo vremena je prošlo, inače sam, jako volim da pišem i kaligrafija je moja velika ljubav, tako da sam ja negde 2018. godine konačno pronašla nekoga kod koga bih učila kaligrafiju i to je, nažalost, moja prijateljica, postale smo prijateljice, ona se, nažalost, upokojila, Silvana Ručnov, ali kod nje sam prve korake stekla, naučila i naučila sam da držim pero, naučila sam da povlačim linije i rekla sam prvo ću naučiti da pišem pa ću se onda oprobati u ikoni da vidim kako to ide, da li je to za mene, da li sam ja za to. I ubrzo nakon toga, negde 2019. godine, se ukazala prilika Akademija Srpske pravoslavne crkve za umetnost i konzervaciju je organizovala kurseve dvosemestralne gde
se radio ikonopis. Tada je kurs držao profesor Aleksej Daniel Đermanović i ja sam krenula na taj kurs i nekako te godine akademija nije upisivala studente, nije se znalo šta će biti. I mi smo pošli na taj kurs, međutim, patrijarh tadašnji Vlađano Počevši Irinej je dao blagoslov da se upiše godina, tako da smo mi, bukvalno tu koji smo bili na kursu, bili pitani da li bismo želeli da se okušamo u tome. I eto, prosto gospod ukazao priliku, to se ne propušta. I šta je potrebno, mapa sa radovima, to smo pripremili sve, prošlo prijemni ispit, upisala godinu u februaru 20. Međutim, tada su krenuli već neki novi izazovi. Korona, zatvaranje, znači tamo krenemo u nešto, situacija uopšte nije bila vesela. Međutim, entuzijazmom profesora sa akademije, koji su zaista nesebično se trudili da nam održe i koncentraciju i da nekako ne odustanemo tog puta, posebno bih izdvojila profesorku Mirjanu Milić. Znači, ona je zaista dala ogroman doprinos. Trudila se, snimala nam je snimke, slala nam je, znači tada nam je predavala ugodni mozaik i to prosto ne može da se radi online, znači to mora da se pokaže. Ona je svaki korak snimala, znači toliko je bila požrtvovana i posvećena da nekako smo ostali u svemu tome i nastavili dalje. Inače, izazovno poprilično, jer mi imamo porodice, poslove neke i trebalo to sve uklopiti, ali akademija je imala razumevanja i za nas i za te naše potrebe, izlazili su nam u susret i nekako smo imali utisak da smo ušli u jednu veliku porodicu i zaista smatramo akademiju kao svoj drugi dom. I evo, kažem, i zaslugom profesora svih i zalaganjem svih nas, mi smo došli do ovoga i ovom izložbom smo hteli da zaokružimo zaista taj jedan ciklus u našem bavljenju ovom vrstom umetnosti i naravno, slava Bogu, da nastavimo dalje.